podcast. Hteo bih na startu da se zahvalim Aleksi, Jeleni i Oliveri što su omogućili snimanje ovog podcasta. Hteo bih na startu takođe da pomenem sponzore. Mi smo izabrali ovde da pijemo šljivu. Sedam vrsta rakija od šljiva, loza, jabuka, kruška, rakija sa medom, orahovača, različite vrste meda. Opis ćete dobiti na klipu, pa možete da kontaktirate ako neko bude želeo. Pored toga, još jedan od sponzora je Attraction Akademija. Attraction Akademija ima različite kurseve mentalnog unapređenja ljudi. Sad morat ću da pročitam, pošto nisam još uvek naučio na pamet. Moguće su uživo i online konsultacije. Ukoliko želite da unapredite sebe, potražite kontakt u opisu klipa. Ono u čemu Attraction Akademija može da vam pomogne su postavljanje ciljeva, organizacija, vremena, prostora, financija i misli, jutarnji i večernji rituali, promene navika, metode kreiranja, stvarnosti, kontrola misli i emocija, komunikacija, govor tela, prevazilaženje, odlaganja i muško-ženski odnosi. Ako neko bude želeo, nek se javi, može i nama na stranici, može i da nađe ispod klipa kontakt, pa nek se javi Strahinji. Odlično i lepo što smo uspeli da spojimo mentalno unapređivanje i rakiju. To je, to je stvarno budućnost. Budućnost. Ako ne pomogne Attraction Akademija, rakija sigurno hoće. I ono što treba da kažemo je da nismo pili do sada rakiju, dakle do ovog momenta, tako da cijel ovaj razgovor neće biti pod uticajem ovih opijata, nego nekih drugih. Pa možda smo trebali ranije da krenemo sa ovim. Možda. Ovako, krenuo bih najpre priču o tebi. Od samog tvojeg dolaska u Beograd, elem za one koji ne znaju, Miodrag se bavi svim i svačim što ćete čuti malo kasnije, preko različitih vrsta komedije, scenaristički posao, radio, voditeljstvo, pomozi mi malo, muzički nastupi, šta još? Slušajući te, stvarno sasvim kao da sam na svojoj sopstvenoj sahrani, gde ima dosta alkohola, nepoznati ljudi koji gledaju i neko ko mi hvali i priča šta sam sve radio. Ali eto, ako bih morao onako da se malo sažmem, jer to sad kad neko kaže bavi se svim i svačim, to otprilike znači da pomalo ličim na jednu osobu iz našeg društva koja takođe sve zna i sve radi, a ne bih volio da na nju ličim. Tako da, ja uvek volim onako kad treba da me potpišu ispod nečega da kažem da sam školovani politikolog za međunarodne poslove, a po nekoj vokaciji novinar, kreativni pisac, scenarista i performer, što uključuje muzičko-komične događaje. Pa, hajde da krenemo od samog starta, od tvog dolaska u Beograd. 2001. godina. Beograd ili kako bi se drugačije reklo, kako bi to rekli Bugari, najbolje mesto za doček nove godine. Je grad koji se dogodio meni u jednom periodu mog života kada sam bio, kako da kažem, dovoljno hrabar i lud da prihvatam neke stvari samo na osnovu neke ideje koju sam imao o njima. Jer taj Beograd koji sam ja voleo, koji sam ja zavoleo, u koji sam se zaljubio kao mali, je bio jedan Beograd, skadarijski, bojemski Beograd, onakav kako su ga opisivali Libero Marconi i Momo Kapor, jedan Beograd koji je mirisao na jutarnji burek, koji ima onaj glas Duška Radovića i njegovih aforizama koji su dolazili sa vrha Beograđanke iz studija B, Beograd koji je štampao Mikijevi politički zabavnik i sve one lepe knjige, Beograd gde su za Novu godinu bili koncerti Balaševića u Sava centru, gde su bili dočeci košarkaša ispred Narodne skupštine, koji je imao Bemus, Bitev, Fest, samo onaj Beograd koji je onako se nazirao u kadrovima serije Siniše Pavića, koje smo svi gutali onako bulimično tih 90-ih. Dakle, čitava jedna slika Beograda koji je bio takav, ali koji kada sam ja došao u njega nije bio baš takav potpuno, neke druge stvari su bile prioritet, ali je taj san
o njemu ta jedna slika koju sam ja imao bilo ono što me je gurnulo ka, ka ovom gradu. Dakle, potpuno suprotno od onog što su mislili neki moji prijatelji, da ovde imam, ne znam, rođake, da imam nekog gde mogu da prespavam. Kad sam se pojavio na Žaličkoj stanici, koja više nema tamo gde je bila tad, bio sam samo ja i moj otac privremeno, i mislim stalno mi je otac, ali, ali tad bio tu privremeno, jedna koferčuga i niko više. Ista stvar je bila i sa Fakultetom političkih nauka koji sam upisao 2001. godine, jer kad kažeš da studiraš političke nauke, uglavnom ljudi ono ili, ili se oduševe, ili kao moj teča kažu, a, bit ćeš školovan i lopov. Uvek misle da ima neka tajna agenda iza toga, da je neki plan, a u stvari razlog je bio potpuno isti, dakle ideja o tome. Ja sam bio jedan srednjoškolac koji je naišao na informator o, o fakultetima u nekoj trećoj godini možda, i bukvalno sam listajući fakultete koji su se nudili naišao na FPN, koji je meni tad delovao kao da je neko od svih ovih društvenih fakulteta uzeo prstohvat svih onih opštih zanimljivih predmeta, stavio jednu vangu, jedan šejker i smućkao FPN. Da ironija bude veća, kasnije sam saznao da FPN jeste nastao tako, jer je do nekog vremena bio visoka škola političkih nauka, da bi neko kasnije stvarno rešio da napravi fakultet i uzeo odavde odande. I samo zato što mi se svideo taj koktel, ja sam se osmelio i upisao FPN, a da materijalno nisam znao ništa o tome, dakle nisam bio član ni jedne stranke u tom momentu, otac mi nije bio direktor neke lokalne firme koji samo čeka da ja donesem diplomu pa da me klonira, da sebe klonira u vidu mene na tom radnom mestu. I eto, prosto, moje iskustvo je stvoreno i traje dan danas, evo skoro 20 godina posle, isključivo zahvaljujući smelosti jednog tinejdžera da sanja. Dobro, kaži mi, kada si krenuo sa kreativnim procesima, sa kreativnim radima, i šta si prvo od svih tih svojih kreacija krenuo da radiš? Čitao sam da jedan psiholog rekao da svako od nas živi u dva sveta. Za razliku od Afrikana smo živi u treći. Šalim se, naravno, živimo svi u neka dva sveta, jedan spoljašnji, jedan unutrašnji, i najčešće kod ljudi se ti svetovi ne poklapaju. U mom slučaju se posebno nisu poklapali. I taj unutrašnji svet je bio kod mene mnogo bogatiji, što je logično za nekog ko živi u jednoj tako malo pasivnijoj sredini. Ja sam razvio vrlo rano afinitete, ljubav ka crtanju, ka humoru, ka poeziji. Međutim, sve ovo što ću ti sad reći se odnosi na taj unutrašnji svet. Da to izađe u ovaj spoljašnji naš svet, trebalo je mnogo, mnogo vremena, neki bi rekli i suviše. Sećam se što se tiče crtanja, da nisam neko ko imao sad odmah, kao što bi neko vjerojatno danas uradio, neki blok, pa boje, pa tempere, pa uljane boje, pa sve redom. Ja sam neko ko je šarao svuda, osim tamo gde je trebalo. Dakle, šarao sam po salvetama, po stolovima plastičnim, po knjigama, po sveskama, i to se promenilo tek nakon što mi je tadašnja nastavnica srpskog, Ratka se zvala, onako pred svim uzela svesku, bacila i rekla: ako imaš neke afinitete prema crtanju, trebalo bi to da radiš tamo gde treba. I onda sam kupio blok samo za to i počeo to da radi malo po malo, da bi na kraju 8. razreda pobedio na nekom regionalnom takmičenju u crtanju. To sasvim je planirano. Slično je bilo sa poezijom. Neću verovati, ali prve pesme sam napisao u maminom kuvaru. Kad mama imala jedan kuvar sa kožnim koricama, i moje prve ljubavne pesme su nastale tamo, tako da kad to neko liste vidi, ono, Gomboce, Doboštorta, slučaj đačke ljubavi na ekskurziji i sva sreća, pa je mama to čitala pažljivo i nisu joj falile stranice, jer bi bilo jako opasno da se to pomešalo, pa da onda kad sprema tortu bude, ono, ubacite dva jaja, stavite šećer i skočite sa mosta u Ladnu Moravu. Sa svu sreću se to nije desilo. Što se tiče humora, stvar je ista. Ja sam voleo da upio sam one prve filmove braće Marx, posebno sam voleo Gruča Marxa koji ima one guste obrve, cigaru i taj manirizam. Voleo sam da čitam Hooper, Ocean Jež. Privlačio me humor, ali nisam bio ono što bi se reklo u engleskom govornom području class clown, školski klovn koji uvek kao prvi inspektor Blaža, što je svuda, ide okolo, skače, majmuniše se u pozitivnom smislu, naravno. Ja sam bio jedan onako povučeni debeljuškasti štreber u karernoj košulji, koji uglavnom više pisao, koji je čekao, i na neko iznenađenje mojih
prijatelje, okoline, rodbine, čak verovatno i porodice. Sve to je izašlo iz mene u taj ovaj naš spoljašnji svet tek nakon neke moje 20. godine. Dobro, kaži mi, kada si došao u radio, kako je to izgledalo i šta sada sve radiš tamo? Radio je nešto za što sam se vezao 2002. godine. Sve je počelo najpre sa ošišanim ježom kao novinama i uopšte sa gospodinom koga ne sam da izostavim u ovoj priči, on se zove Srđan Jovanović, on je iz Vladičinog Hana, mog rodnog mesta, i on je prva osoba koja je bila profi karikaturista i satiričar. Ja sam ga upoznao dosta kasno, dakle već kada sam bio 4. godine srednje škole i on mi je pomogao da se orijentišem, rekao mi je kako šta treba da izgleda. Na njegov nagovor sam došao u Ošišan jež u Beograd kada sam se doselio i počeo da sarađujem sa njima. I upoznao čitavu jednu scenu ljudi koji su bili kao neko tajno bratstvo, kao što verovatno golferi, striperi i ostale tako zanatske družine imaju neku solidarnost, tako je bio to jedan svet. Da bi 2002. godine, zahvaljujući jednoj koleginici sa fakulteta, gde je bio list politikolog, studentski časopis, i tu sam ja pisao ponekad neke aforizme, grafite, neke pričice i pesmice, ona mi je rekla, postoji radio emisija koja se zove Oblak u Bermudama. I slobodno se ti javi voditelju, veoma je zanimljiv, zove se Darko Koca. Ja sam se za to spremao kao za prijemni i stvarno sam mislio da ću naići na neki pentagon, na neko sedište NATO-a gde treba ući onako tenkom. Ispostavilo se da je to nešto što je zaista kao jedno blago putovanje u onaj Beograd koji sam ja sanjao, u neke možda kasne 80. Studio B, emisija Oblak u Bermudama, jedina čiji se sadržaj nije stvarao radom scenarista, već je bio sistem levka, kako sam ja volio da kažem, ovi koji vole ratke znaju što je levak. Dakle, emisija je funkcionisala tako što su kreativni slušalci slali svoje poruke, priče, pesme, inserte, svašta, i onda je voditelj, Darko Kocijan, od svega toga pravio jedan sadržaj, skupljajući, dakle, u tu lampu od radija, čitao taj dobri duh slušalca širom Balkana i sveta. Koncept je bio takav da si mogao da slušaš, pod jedan, pod dva, ako nešto ima zanimljivo, možeš i da pošalješ, pod tri, ako ti se sviđa ta atmosfera, mogu si da dođeš u samu emisiju, ne u program, već okolo, kao recimo sad ovde mi snimamo, a okolo sede ljudi, neko jede palačinke koje je donao, neko je donao terigu džema, neko je donao mačku da mazi, dakle svako nešto donese, nikad to nije bilo obavezno, bilo je pet ljudi, nekad 20, ali je uspostavljeno još jedno bratstvo, još jedna solidarnost, i ja sam tamo bio kao neka cvećka u početku, da bi nakon toga polako se interesovao i negde 2010. godine sam pozvan od jednog od tih ljudi, Strahinje Maksimović, koji je jedan od najvećih ljubitelja Beatlesa ikada koji su hodali ovim prostorima, koji je imao celu jednu kuću u prostorima Beatlesa, znao sve njihove pesme. Čovjek je napravio Beogradski internet radio ili B-radio, gde sam ja dobio pravo da osmislim emisiju koja se zvala Ludi izbunjeni u akciji, ne, to je bila stara emisija, zvala se Ispod Adamovog lista. Dakle, Ispod Adamovog lista, radio sam je godinu dana, da bi nakon toga dobio poziv da na Radio Beogradu 202 takođe osmislim emisiju, koja se nazvala i zove se dalje Šta je s porno. Dakle, nakon nekih 10 godina neformalnog radio obrazovanja koje se sastojalo, dakle, u gledanju, u pijenju svega toga, ja sam dobio priliku da nešto radim na državnom radiju, Radio Beograd, i počeo sam to da radim. Paralelno sa tim počeo sam da pišem tekstove za Radio Beograd 1, za emisiju Karavan, za zabavnu redakciju. Mnogi su odrastali uz tu emisiju među nama, što i danas radim. A 2013. mislim, sasvim slučajno, u druženju sa prijateljima, došao sam u kontakt sa Radiom S, koji je upravo tad, igrom slučaja, tražio neko dete koje bi učestvovalo u emisiji koja je bazirana na prank pozivu, odnosno na onom pozivu gde se zezaju ljudi, kako se to već kaže, dakle po scenariju, i tako je nastala emisija Mali Marko. Imao sam prijatelja Sinišu Daraboša, koji je imao sina
Marka, Marka Darboša, tada imao 8 ili 9 godina i on je postao mali Marko koji narednih nekoliko godina, sve do kraja 2016. ja mislim, bio najmlađa radijska zvezda na Balkanu i napisali smo, ja sam napisao i zajedno smo snimili oko 1200 različitih epizoda. Baš bih voleo da malo popričamo i o tome, zato što iz mog ugla i iz svog sećanja na tu emisiju mogu da ti kažem da bi prilično zanimljive cifre pokazivali people metri da su se koristili tada u radijskom programu, jer znam gomilu nekih ljudi koji nisu ljubitelji, preterani ljubitelji radija, ali su planski slušali radio u trenutku kad je išla emisija Mali Marko. Pa mi reci kako je izgledao uopšte taj proces stvaranja emisije, da li ste stvarno zvali ili su to bili oni fake pozivi dogovoreni i da li se sećaš neke zanimljive anegdote možda iz tog perioda? Nije bilo nikad fake poziva, ne kažem da ih ne bi bilo, vjerojatno smo to imali na umu, ako ne snimo baš ništa nedelju dana, možda bi tad se neko usudio da čisto malo uradi, ali na sreću do toga nikad nije došlo. Kreativni proces je bio donekle jednostavan, dakle najprije sam ja morao da se spustim na nivo jednog dečaka, dakle da postavim Denis Napas na sat 2, da šetam gradom i da gledam sve na što naiđem i vidim frizera, vidim časovničara, aparat za gašenje požara i na osnovu svega toga napravim jedno desetak malih sinopsisa, odnosno scenarija sa tim epizodicama. Pisanje nije bilo lako zato što kada pišeš taj sinopsis, ti pišeš samo ono što izgovara mali Marko. Ne znaš kako će da zvuči odgovor osobe koju zoveš. To uvek može da pođe na hiljadu nekih strana i to je uvek bio jedan polu scenarija gde imaš tekst samo jednog junaka te radiodrame, a što se tiče drugih junaka, to će se spontano stvoriti. Šaljem onda producentu, on probere od svega toga nekih 5-6 najboljih ideja i onda odem u studiju koji je bio tako organizovan da je Marko bio sam sa druge strane, ali je telefonski bio povezan sa mnom i sa osobom koju zove. I onda bi na žutim stranama, bukvalno preko oglasa, preko interneta, pronašli, ne znam, instalatera, pronašli časovničara ili tako nešto. On bi zvao, ja sam čuo jednog i drugog, dakle i Marka i onog koji je pozvan, i onda bih ja govorio Marku šta da kaže. Dakle, on bi imao scenariju, ali za slučaj da nešto zaškripi, a uvek je škripalo, ja sam bio taj koji suflirao njemu, a on pričao, i tako bi nastavili epizode, naravno to bi bilo malo montiranja na kraju, seckanja, ali u suštini došlo bi se do neke epizodice od nekih minut dva, što je bila idealna mera. Naravno i tu smo imali neke ograničenja koje su se ticalo toga da Radio S nije bio baš neka underground stanica, to nije bilo neka podcast varijanta i zaista možeš sve da kažeš, morali su malo da vode računa o političkoj korektnosti i uopšte o nekom miljevu stanice koja je nacionalna. Tako da sećam se, recimo, bili smo nekoliko puta kažnjeni, nismo emitovani nekoliko nedelja. Recimo, najgora situacija je bila kada su bile poplave 2014. godine i kad smo igrom slučaja snimili epizodu koja je otprilike izgledala tako da je Marko zvao prodavnicu džakova da kupi neki 30 džakova da bi se trkao njima. I dok je zapravo bio veoma banalan i jednostavan, on zove prodavca, pita koliko imate džakova ili imate 30, super, i sad ovaj sve vreme pita kakvi džakovi zasteće i na kraju Marko kaže, pa mi ćemo da se trkamo u njima. Jedan dečiji zaplet. Međutim, ono na što nismo računali, da će igrom slučaja producenti tu epizodu pustiti sasvim slučajno baš onog dana kada su poplave i stanja ne baš tako strašno prešle u stanje užasno i tragično. Tako da možeš da misliš kako izgledalo kad su ljudi iz Jagodine i Paraćina slušali tu epizodu. Tako da ovo je moje izvinjenje koji ko gleda iz tih krajeva, jer nije bilo namerno slučajno. Dobro, reci mi sad, što se tiče komedije, prosto je suviše teško nabrojati šta sve radiš u toj sferi preko aforizama, stand-upa, benda Grbave tange, pa rekao si već da je sa tim krenulo negde u 20. nekoj godini, pa jel možeš malo približnije da nam ispričaš od čega je krenulo i gde se sve razvilo dalje? Ne.
Sjećam se da sam u osnovnoj školi. U osnovnoj školi sam jednom na tabli, kad je bio 8. mart, napisao srećan 8. mart svim ženama, a dole ispod u zagradi i svim onima koji se tako osjećaju. To mi je palo na pamet sada zato što je to bio možda prvi put u životu da sam objavio, ako je to objavljivanje, ali eto, pokazao nešto što ja pišem i način koji razmišljam, a da je to videlo više od 30 ljudi. Nije baš to funkcionisalo tako kako bio u filmovima. Moje bavljenje humorom i satirom je bilo u početku vezano za olovku i papir. I tokom srednje škole, negde baš u periodu bombardovanja, kada smo svi bili kao u nekoj kofi gde su nas onako tresli i onda izbacivali napolje, svi smo se malo poremetili i ja sam se verovatno u tom periodu podsvesno odlučio da sve te moje misli nekako ipak moram da sačuvam i obnarodujem, objavim. I tako sam počeo da zapisujem aforizme, zahvaljujući Srđanu Jovanoviću, koga moram opet da ponovim, to je počelo da poprima jednu formu aforizama i 2001. godine sam zakucao na vrata ljudi iz Ošinog ježa u General Ždanovoj tadašnjoj ulici, današnja Resavska, te me dočekao Milan Vržina, Radoje Bojičić, Jasmina Bukova, da, to je pravo prezime, Udata Detlić. Ona je, to su stvarno ljudi čije sam ja imena sretao u Hooperu, u raznim novinama i odjednom su ti ljudi ovako kao sa ti u liku i delu ispred mene i oni su bili onako vrlo očinski i majčinski nastrojeni i dozvolili mi da ponekad nešto objavim kod njih. I sećam se da 2002. godine u jednom broju Ošinog ježa izašli su moji prvi aforizmi i prvi objavljen je glasio Viagra jedini lek od kojeg vam je gore. I bilo je još nekoliko, mislim da to i dalje negde čuvam. I na taj način sam prosto počeo da bivam neko ko nešto piše, objavljuje i ko s vremena na vreme na nekim manifestacijama se pojavi lično i nešto čita ili recituje, budući da u satiri to mnogi ne znaju, osim aforizama i poezije, kratkih priča i mnogih drugih formi. Kada sam došao u radio, Radio Beograd, odnosno Studio B, u emisiju Oblak u Bermudama, kad sam postao taj neki, kako da kažem, aktivni član, širi član te redakcije, ja sam otkrio jednu malo drugačiju finesu humora, koja je takođe bila bazirana na toj kratkoj formi, ali to su bili više grafiti. Dakle, jedna malo urbanija, modelačkija verzija. Otkrio sam neke forme koje to tad nisam poznao, recimo Dragan Ćirić ili Kvasac Limited, kako je imao nadimak. Svi su imali nadimke koji su pisali u toj emisiji. Ja sam se zvao Mio Vrag Stop Shit. Bilo je raznih ljudi i Dragan Ćirić, Kvasac Limited, je imao formu, recimo, poezija bez veze. Vratno je Cobio toga prepisao posle. Ovo je bilo za mlađe. I pronalazi bez veze, recimo. Dakle, potpuno neke čudne forme koje su meni proširile malo vidike i ja sam već tada počeo da učim nešto što savjetim svima vama koji radite šta god i pišete šta god, uvek morate da imate fioke. Dakle, ideje u nama ne nastaju u fiokama, mi moramo da ih smestimo kasnije u fioke. Nešto se javi kao ideja i ne možete nešto što je, recimo, izvorno najbolje za priču da smestite u ideju sa aforizmima ili u fioku za stand-up ili za pesmu. Ja sam tad već u nekim prvim koracima ozbiljnim počeo da pravim te fioke i da vrlo onako praktično raspoređujem stvari koje radim, jer nije sve za svaku fioku. Što se tiče grbavi tangi, moram tu da podelim sa vama, za one koji ne znaju, pitanju je, kako mi to najavljamo, prvi balkanski stand-up kabare. Mada, budući danas imate internet, možete lako da vidite šta je muzička komedija, šta rade Teenage D, Tim Minchin, Ricky Gervais, njegov band, Foregone Conclusion i mnogi drugi. Dakle, u svetu ta forma nimalo nije nova, kod nas i dalje jeste. Da bi došao ukratko do grbavi tanki, moram na trenutak samo da odem u kraj prve decenije 21. veka, kada sam 2009. uradio knjigu koja se zove Tango na trotoaru sa dva prijatelja, Dušanom Babićem i Predragom Mandićem. Uradili smo knjigu Tango na trotoaru, triptih, kao sva trojica smo imali po jedan deo knjige,
I onda smo, nakon nekog vremena, ja i Dušan rešili da počnemo da organizujemo neke žive večeri. E sad, to je vreme kada se pojavljaju pesničenje, poezin i mnogi drugi klupski oblici zabave koji su bili krajem 90-ih potpuno izumrli, ali su negdje iz nekog razloga počeli da se vraćaju početkom druge decenije 21. veka. I onda smo radili nešto što smo nazvali multimedijalno umetničko veče ili MUVE. Dakle, skupljali smo se kao MUVE na dešavanja. I tu su bile večere koje su bile retro čak i za to vreme. Večer Bojemije, večer Mike Antića, večer Časa Bukovskog, šarene večeri, komedije, gde je bilo i satire, i muzike, i aforizama, dakle, jedan onako đuveč svega i svačega. 2011. godine bili smo u klubu Ilegale, koji je ispod platoa kod Filozofskog fakulteta, tad je tamo bio, i imali smo večer koje je bilo na nepoznatom terenu, nismo znali da se tamo skupljaju pankeri i metalci. Mi smo počeli u 9, publika je došla u 7, ne naša publika, nažalost, nego ljudi koji tamo inače sede, tako da možda zamisliš kad ovakvu tekućinu daš pankerima i metalcima, na što je to ličilo u 9, i kad dođeš takvim ljudima da recituješ i da pričaš neke aforizme i grafite, već je bilo užasno. Dakle, incident, tragedija. Mislim da čak i onima koji su ne zezali, da je čak i njima bilo neprijatno i žao u jednom momentu. Za vreme trajanja toga desila se tuča gde neko izboden, došla je policija, dakle sve se to dešava u toku te večeri, ja čekam svoj red. Na samom kraju je trebalo da nastupi band Sabirin Center akustično i videš i gde sve to vodi. I doživiš jedan bes, ogroman. Umesto da izvedem svoju tačku, svoj pripremljeni program, ja sam zamolio vođu benda Sabirin Center Nenada Jovanovića, poznat je kao Šešir moj, da umesto svega toga dođe na scenu i da me samo isprati. Rešio sam da iznesem jednu pesmu koja se zvala Grbavi tango osvajaju svet, koja je nastala, sad se opet vraćam malo nazad, 2007. kad sam radio kao hodajući billboard. To je jedan studijski posao. Imaš ogroman billboard na leđima, tvoj kolega isto, i onda šetate i pričate, hodate jako sporo i za nekoliko dana ispričate sve što ste znali jednom drugome. I, odnosno, jedan drugome o sebi što ste se znali. I on mi ispričao jednu nevjerojatnu priču, koja dokazuje koliko je taj dečko bio rasijan. Ispričao je kako je prao svoj veš, sasvim slučajno ga sušio na šporetu, poklopac je pao i ne zapalio svoj veš, donji veš. Trebao da ode do prodavnice i razmišljao je, jao, da li da odem samo u farmerkama, klot, ili da obučem nešto, recimo tange moje tetke. Sad, ne ide ni jedno, ne ide ni drugo, ali idem samo do prodavnice, šta je najgore što može da se desi, taj da obučem te tange, čisto da nije, da se ne bi naplanirano obrezovo, nešto slično, još gore. Naravno, desilo se to najgore, neobrezivanje. Obrezivanje je sasvim u redu, nemoj sad ovo nekog shvatiti pogrešno, pozdrav za Novi Pazar. Desilo se to da su ga udarila kola. Vozivši ga, hitna pomoć ga vozila i vozeći se ka domu zdravlja, njemu najveći problem nije bila kost koja je virila, nego šta će reći lekari kad mu seku pantalone. Doktorka koja mu isekla pantalone videla i rekla grbave tanke. Grbave tanke, ta fraza je godinama za mene i za taj moj neki mikrosvet bila interna šala, jedna metafora za sve čudne, bizarne situacije u koje život može da te natera. I sad, jedna od tih bizarnih situacija je to već u klubu Ilegala, dakle, metalci, pankiri, ovaj ispodnem, policija je bila otišla, već i dalje traje, mi kao popišani, nikakvi, kao Peđa Mijatović kad je promašio penal, još pamtimo predraže. I iz tog besa, umjesto svog programa, ja izlazim i krećem da recitujem, jer nemamo melodiju, nemamo ništa. Na šporetu sušio sam veš i on uzima tam tam tam. Pade dole i posle dereš tam tam tam. Toga dana klizavo je bilo pam pam pam. I mi smo uradili nešto što je bila improvizacija prve vrste. Ljudi su odreagovali na to i napalivši se na tu reakciju i u tom skoku adrenalina, ja sam rešio da izvedemo još jednu pesmu, isto tako neplanirano, Držaš noge u porniću, o najčudnijom poslu na svetu. Uglavnom, tog novembra 2011. godine nastale su Grbave tange,
ovakve kakve danas postoje već 9 godina. Nakon toga se stvar okretala, nastajale su pesme Zašto se ubio Kurt Cobain, Uprosti sve bili od BIP, mnoge druge, Nevin u Lebanu, dakle, to je jedna forma, sad, opet, neću da budem egoisti i da kažem da smo mi to smislili, nismo, postoje te forme šaljevog muzičkog izraza svuda, ali eto, mi smo ljudi koji su to radili i kad god to treba da opišem, ti si rekao da smislim neku, da setim neke incidentne situacije, sve incidenta. Dakle, ima jedan grafit koji kaže, juče se za vreme incidenta dogodio fudbal, koji opisuje stanje u našem sportu na tribinama, ja bih mogao da kažem, jednom se za vreme incidenta desila normalna svirka Grbavih tangi, mi smo bili incidenti od kad smo se pojavili, od kad smo nastali, pa sve do danas. Dakle, spisak situacije je neverovatan. Moj prijatelj je bio radnik ambasade u Zagreb, srpske ambasade, i čuje kako se otvara klub privrednika, jedno onako ekonomsko-politička institucija, i trebalo da preporuči neki program iz Srbije koji bi bio prigodan za otvaranje toga nešto, tog događaja. I on je pozvao, preporučio mene, ja sam mu poslao naš materijal, ništa mu ga nije otvorio, jer mi je verovao ili nije imao vremena. On je prosledio njima linkove sa Grbavim tangama, ni oni nisu to otvarali, ili su mu verovali ili nisu imali vremena, kako to inače biva. U svakom slučaju, probajte da zamislite mesto koje se zove Privrednikov dom ili klub privrednika, koje je potpuno belo, kao apoteka, kao skupština, gde su maturi, zagrebački privrednici i bivši političari, gde ovako u ćošku sedi ceo diplomatski kor srpski u tom momentu sa sve ambasadorkom, gde je prosek godina 65+, gde dolaze Grbave tangi. Na moje oduševljenje, nakon samo dve pesme, otišlo je dvoje ljudi i veče je bilo zaista čarobno. Imali smo dva nastupa u klinici za odvikavanje od alkohola. Treći put nas nisu zvali jer su lekari već onako iz prvog reda gledajući videli da smo njihovi. Bilo je mnogo lepih situacija i sad, da se ne bi ovo pretvorilo u priču samo o tome, ovako podvući ću crtu ispod Grbavih tangi, moje lično oduševljenje je to što sam naučio ljudima, dok sam ih gledao kako nas gledaju, a to oduševljenje može da stane u jedan sud da ako je čovjek normalan i ako u tebi prepozna normalnost, neće te osuditi zbog toga što se zoveš Grbave tangi, zbog toga što mu pevaš u držanju noge u podniću, već će vidjeti u tome jednog čovjeka koji se smeje nečemu što je objektivno smiješno, bez ikakve zle namere. Ali zanimljivo je, sad rekao si da povlačiš crtu na Grbavim tangama, ali ja bih još par rečenica o tome samo. Da? Prvo, ono koliko sam vas slušao i znam da su sve te pesme nastale u stvari o realnim situacijama, o realnim ljudima. I druga stvar, sve ostale stvari koje radiš otprilike su negde u najvećem delu zavisile od tebe samoga i uglavnom si taj kreativni proces obavljao sam. Kako to izgleda u bendu, da li ti i isključivo ti doneseš tekst, neko drugi radi muziku ili svi radite sve? Grbave tangi imaju dve faze ako govorimo o tom muzičkom stvaralaštvu. Prva faza je trajala od 2011. do 2017. kada su tangi bile veće muzičke komedije. Dakle, uglavnom i potpuno komedije. Međutim, 2017. godine iz štampa izlazi moja knjiga, tačnije krajem 2016. izlazi moja prva samostalna zbirka poezije Mi smo okrivači. Promocija je bila početkom 2017. i za potrebe te promocije mi smo spremali neki program. E sad, ljudi koji rade u Grbavim tangama sa mnom, Hajlo Vasiljević, Nenad Apostolović, Nenad Jovanović, i to je širi krug ljudi, ali to je neki onako kružok. Mi smo spremali neke melodije za neke recitovanje i tako to. Međutim, tad nam je palo na pamet da uradimo neku pesmu iz knjige koja je bila veoma ozbiljna i zvala se Boli me. I onda, malo po malo, to se pokazalo kao jedna dobra priča, shvatili smo da na tim našim večerima možemo da imamo taj uobičajeni i dominantni komični deo, ali da neće sad smetiti, nećemo da upropastimo veče, ako pored toga budemo imali i neke
ozbiljnije teme koje su ona, ona klasična poezija, ozbiljna poezija pretočena u muziku. Tako da nakon toga, dakle evo već poslednjih nekoliko godina, Tangi više nisu samo šaljivi bend, već imamo jednu ozbiljniju crtu i što mi je jako drago, pojavila se jedna grupa ljudi u publici koja voli mnogo više i tu stranu nego ovu prvu. Što se tiče kreativnog procesa, naravno da nema tu sad nikakvog direktorskog odnosa, nikakvog tog fašizma, ja sam uvek bio protiv toga i neki kažu da sam zato i tu gde sam. Ne mislim na ovaj kauč. Nikad mi nije bilo zaista bitno da, da imam neku strahovladu i uvijek se setim reči Paula Hogana koji je glumio Krokodila Dandija. Preporučujem ako ljudi tvoje godine još nisu otkrili taj serijal filmova. On ima pravilo, na svakom našem setu najpre oteramo sve asshole, odnosno, znate što znači reč asshole, ima veze sa anusom i sa ljudima koji liče i mirišu kao on, pa tek onda radi. Ja sam to nekako preuzeo tu filozofiju i veruj mi, evo to priznajem, lakše mi je da neki dobar projekat i propadne, samo da ga ne radim sa ljudima koji su očajni, koji su ološi i koji su eshos. Moja ideja je da, da je nemoguće raditi stvari punog srca, tehnički možemo da uradimo sa totalnim idiotima nešto i da to tehnički zvuči i da izgleda lepo, ali ako tu nema te neke fine hemije, tog nekog, te neke empatije koja se vidi. Kad vidiš neke ljude na sceni, bez obzira da li je pozorišna predstava, film ili muzika ili šta god, vidi se ta ljubav koja postoji među njima, a s druge strane kad vidiš te zgaroše koji su se skupili tu, a ne mrze se i to se vidi. Iz tog razloga nikad nisam nametao nikakvu dominaciju, svako ko ima neku ideju koju ima mogao je da učestvuje sa nekim tekstom, pogotovo u muzičkom telu, jer ljudi sa kojima se rađaju su, su zaista neverovatni muzičari, oni se bave drugim poslovima da bi naravno preživeli, ali su kao muzičari toliko dobri da je meni uvek nekako na kraju svakog nastupa pomalo prazno srce, jer nisu oni uspjeli da se istaknu dovoljno, jer kad imamo neke probe u ovakvim nekim sobama, onda se tu čuje mnogo toga više. I evo da, da sad kažem konkretno, da odgovorim, kreativni proces uvek mora da bude takav da budu svi zadovoljni i svi nabacujemo ideje. Ja uvek dođem sa nečim što bi se moglo nazvati idejom ambijenta same pesme, odnosno donesem tekst i donesem neku početnu melodiju ili možda bolje da kažem žanr, kako bi to trebalo da zvuči ili izgleda, na što bi to trebalo da liči. Jer ako imaš pesmu, držaš noge u porniću, jedini način da to bude prezentovano je da ide, da tema i tekst pesme moraju da budu u totalnoj kontri i to je moralo da bude kao neki Rade Šerbeđija na esidu. I kad ja to njima kažem i kad krene malo da recitujem i pevam, oni mogu da se na to nakače. Tako da u toj nekoj smeši ideja nastaje sve ono što mi radimo, eto, već 9-8 godina i nadam se da ćemo uskoro da održimo. U martu smo trebali da slavimo 8 godina punih postojanja, ali eto, zbog korone nismo, ali obećavam kad se sve ovo bude malo rešilo, napravit ćemo jedan bum. Eto, i link nekih pesama Grbavi Tangi će biti u opisu klipa, pa i to možete da poslušate. Preporučujem, iskreno. Sad reci mi, kako je došlo do stand-upa, kada si sa tim, kao, sa tom formom krenuo, što mi deluje kao da je među, možda čak i prvima u Srbiji? 1998. sam gledao film Čovjek na mesecu Jima Carreya u filmu Miloša Formana, koji je napravio film, dakle, u jednom kako da kažem, komičar koji je bio atipičan za svoje vreme, naravno radi se o Andyu Kaufmanu. Deseta godina kasnije ili manje, gledao sam prvi stand-up Georgea Carlina, koji je ispostavljajući se njegov poslednji stand-up koji je uradio, It's Bad For You, tako se zove. Tako da sam stekao nešto što bi se moglo nazvati predznanjem ili upoznao sam se sa tom formom dosta ranije, pre nego što je ona stigla kod nas na Balkana, posebno u Srbiju. Kao što sam rekao pre nekih 15 minuta, ja i moji prijatelji smo 2009-10. Počeli da radimo multimedijalno umetničko večer, odnosno MUVE kabare, koji su između ostalog imali neke elemente
nečega što će se kasnije nazvati stand-up, ali moj lični problem je bio što sam se ja oslanjao na neke komičare i na neke koncepte koji su u stvari bili ljudi na kraju svoje karijere. Dakle, to što sam ja gledao kod Karlina je iz perioda kada je on već bio etablirano ime. Andy Kaufman je potpuno jedna posebna priča i niko ko kreće da se bavi time ne bi trebalo da uči od takvih ljudi. Dakle, ne može sad da ideš na časove programiranja kod Billa Gatesa, kod njega se dolazi tek nakon 20 godina karijere ili 15. Tako da, kada se stand-up pojavio kod nas 2010. 11. 12. ja sam učestvovao na prvom open micu u Centru kulture Grad, dole kod Karađorđeve ulice, kod Milankovog mosta, ali to je tad izgledalo užasno. Dakle, napravljene su početne greške organizatora, bez naravno nikakve zle namere, a bilo je 23 učesnika, što je previše za jedno veče, čak i da je izbor za mis, bilo bi previše učesnika, kamoli za nešto drugo, ja sam bio 22. Tako da možda zamisliš kako sam se ja osjećao, kamoli publika. Bilo je tu neke imena koje su danas jako poznata, recimo Nikola Silić, još neki, Nikola Živković je tu učestvovao. Bilo je dakle dosta ljudi i nekako se to tad u tom prvom udaru nije primilo u Beogradu i u Srbiji, još manje. Nakon toga, stand-up dolazi u vrlo male klubove, kako i treba da bude, i odatle se postepeno širi i dolazi do nekih malo većih prostora kao što su pozorišta kod nas. Što se mene tiče, ja sam malo po malo ulazio u taj svet, pisao sam i prihvatio sam savete Georgea Carlina koje sam na YouTube-u pronalazio u nekim emisijama od ovih, i ostalo mi je to da sve treba zapisivati, posebno registraciju nekog zgazi kolima. I shvatio sam da je, kao i svaki drugi posao, to posao. Dakle, ne možda posao koga možda zarađuješ, ali svakako vrsta posla koju možeš da radiš marljivo, predano, da sve kao što si ti ovdje ispisao mora da bude napisano, da ljudima koji te gledaju to treba da deluje spontano i kao da iz rukava, kao da si se sad toga setio, ali da je to jedan marljivi rad. I mnogi su odustali zbog toga jer im se nije svidalo. Mnogi su oduvek želeli da izađu i da budu voljeni, ali suština je da se na tome radi, da uvek moraš da pišeš i da shvatiš da je stand-up sa stanovišta scenske neke logike najteža forma. Najteža u smislu da kada se baviš filmom ili pozorištem, radiš nešto što je već napisano, nešto što ljudi koji te gledaju već znaju, ideš kod ljudi koji već vole to što ti radiš, odnosno to što je napisano, i uvek treba da to uradiš na isti način. Stand-up je sve super. Dolaziš pred ljude koji te ne znaju uopšte. Staješ pred ljude koje ti sam pozivaš da ti dobacuju. U pozorištu se oni pozivaju da ćute. Ovde ti njima kažeš, ti im daješ ono što Balkanci mnogo vole, to da se napsuju izvođača komu se ne dopada. Tako da mi svi koji se time bavimo izlazimo pred ljude mazohističke, ako to mogu da kažem, ali je možda iz tog nekog razloga stand-up forma koja je najviše otrežnjujuća i gde zaista ne možeš da stekneš egoizam, čak i da hoćeš. E sad bi sa komedije prešao opet za trenutak na novinarstvo. Pomenuo si već Ježa. Pored ošišanog Ježa pišeš i za Večernje novosti i za Politiku kao dopisnik. Pa mi reci, je li to opet nešto u vidu komedije, u vidu aforizama i slično, ili ima tu i nekih ozbiljnih tekstova? Što se tiče Politike i Večernjih novosti, tamo sam prisutan uglavnom kao satiričar u rubrikama koje rade Dragutin Minić-Karlo i Bojan Ljubenović. A što se tiče klasičnog novinarstva, najaktivniji sam bio na portalu Serbia Today, gde sam čak jedno vreme bio zamenik urednika, ako to tako može da se kaže. To je jedan portal koji rađe na engleskom jeziku za ljude u svetu, o Srbiji koji su volili da čitaju. I pisao sam, bio sam urednik rubrike Književnost u časopisu Creative Art Magazine, koji je izlazio neko vreme, gde sam radio recenzije različitih knjiga, različitih filmova, serija. Takođe, bavim se pisanjem recenzije i dan danas književnih prikaza
i moje recenzije mogu da se nađu u brojnim knjigama u vidu predgovora ili pogovora brojnih autora. Ne smatram sebe klasičnim novinarem jer, kako ti kažem, niko ne može da bude kuvar ako ne zna da isprži jaje, tako isto niko ne može da bude novinar ukoliko ne radi informativu. Ja, koliko god puta bio prisutan u novinarstvu, nikad neću moći da izađem da kažem ja sam novinar, jer sam radio mnoge intervjue, pisao za mnoge časopise i na radiju sam radio klasične intervjue, čitao sam vesti mnogo puta, servisne informacije, sve sam to odradio, ali budući da nisam prošao tu školu, da nisam neko ko je na taj način ozbiljan, ja sebe ne mogu da smatram klasičnim novinarem, mogao bih za sebe da kažem da sam u novinarstvu neko ko je prisutan u kulturnim dodacima, ako to tako mogu da kažem, dakle neko čiji su krajnji domete da bude Žika Šarenica, ništa više od toga. Neko kome su dobri ljudi koji su me voljeli kao autora davali s vremena na vreme prostora da na jedan zabavan način se posvetim temama koje možda bi neki drugi ljudi odradili malo prozaični, neću reći dosadno, ali iz nekog drugog ugla. Sad, meni je jako žao što se danas sve to toliko trivializovalo, otišlo na jednu drugu stranu i ono što je nekada bilo zabavni pristup ozbiljnim temama, danas smo dobili reality, danas smo dobili to da se svako bavi na novinarstvom, da u političkim emisijama gostuju showmeni, neostvareni komičari i prosto toliko se danas stidim našeg aktualnog novinarstva da ono što ja radim je za njih zaista jedna zapadna Nemačka. Ne znam osobu koja bi volela da bude deo sadašnjeg novinarstva. Evo da pređemo na sledeću temu. Vodio si različite festivale, Žalka, Satira Fest, bio si prisutan i na Nušićijadi, vodiš često Poezin, pa mi povuci tu neku paralelu, da li ti je možda pomogao rad na radiju ili sve ostali kreativni procesi, koliko su ti pomogli zapravo oko tog voditeljskog posla? Voditeljski posao je takođe kao i klasično novinarstvo nešto što se uči, nešto zašto si ide u školu, gde ja nisam išao, ali isto tako sve čime se ljudi bave, a uključuje društvenu komponentu, je care of red, ne kažem nešto gore, ukoliko nema empatije, ukoliko u tome nema ljudskosti i humanosti. Najveći kompliment za svoj novinarski posao sam dobio od strane Dejana Đurovića, legendarnog spikera i novinara Radija Beograd i mnogih emisija na televiziji. On je čovek čiji glas znaju svi, a spolje ga možda ne znaju toliko, koji mi je tako u jednom neformalnom razgovoru rekao da kada ja vodim emisije činim da to izgleda veoma lako, da izgleda veoma lako i da činim da se sagovornik i publika osjećaju kao da su na mom nivou, odnosno da ih ne gledam, da ne pričam sa visine. I to je nešto što je meni zaista bio ne samo pohvalna observacija, nego mi je bio putokaz da samo tako nastavim. I to je nešto što ja zaista negujem. Ja sam vodio na Kolarcu program kada se slavilo 50 godina emisije Karavan, što je zaista, ako bismo gledali taj neki profesionalizam, neka kruna prostora gde možeš da nastupiš i uopšte ljudi, tamo je bilo ljudi koji su stvarno, kad kažeš Kolarac, to je ozbiljna priča. Takođe vodim Satirikon i Satira Fest već godinama u tom istom Kolarcu, maloj sali, i ono što je jako važno je da bi čovjek vodio takav program, mora s jedne strane da ima u svom nekom arsenalu sve ono što klasični novinar mora da ima, dakle mora da ima dikciju, mora da ima kulturu govora, da to zvuči kako treba, da ima intonaciju kako treba, ali ništa od toga ne vredi ukoliko voditelj nema tu dozu prirodnosti i normalnosti koju publika očekuje. Publika, bez obzira da li se radi o urbanoj večeri, večeri urbane poezije kakav je Poezin, ili o nečemu što je akademski kao što je Kolarac i sve ono između što može da se tu nađe, publika uvek očekuje da vidi osobu. Publika uvek očekuje da taj ko vodi program ne bude egoista, ali da s druge strane ne bude ni robot. Ti ne smeš da budeš veća zvezda od onog koga najavljuješ, treba da
se možda nekada s njim okudiš onako kao da ga poznaješ, ali to ne treba da bude banalno kao da ste cimer ili braća pa sad namećeš tu neku svoju bliskost ljudima koji vas ne znaju. Dakle, to treba da ima jednu dozu koju ja ne znam ovako da objasnim sad na pamet. To je nešto što se stiče radom. Moj prvi nastup, moje prvo vođenje emisije 2010. pred mikrofonom je bilo tako da sam zvučao kao asmatičar na hotline. To je bilo toliko bolno i od toga sam samo kroz rad, samo kroz vežbu došao do nivoa da sam čitao pre mesec dana servis informacije i vesti na Radio Beograd, što je opet vrhunac nekog profesionalizma na drugom polju. Ista stvar je i sa sadržajem koji najavljuješ, odnosno sa tim najavama. Ne radi se o tome da moraš da budeš ekstremno duhovit, ekstremno lep i zgodan, moraš da budeš prirodan i da budeš ne harizmatičan u onom sad filmskom smislu, da te ljudi gledaju, da ne mogu, ako ne mogu da odvoju pogled od tebe, onda neće gledati onako kako si najavio. Ali prosto moraš da budeš prirodan, pogotovo u ovoj našoj Srbiji, kod nas. Mi smo narod koji se možda mnogo jeste promenio u odnosu na pre 20-50 godina, ali smo i dalje onaj narod koji voli ljude od krvi i mesa. Kod nas ćeš mnogo više da impresioniraš ljude ako si pred kamerama i ako oni vide da si ti tog jutra doročkovao sardinu i hleb, nego time što će dođe sa diplomom s Oxforda. Možda to nije dobro, ali mi smo takav narod i zato sam uvek stavljao, kad god izađem pred ljude, potrebu da budem empatičan, pa tek onda simpatičan. Sad reci mi ovako, pomenuo si knjigu Mi smo kroči. Možeš da mi kažeš koje si sve knjige do sada izdao i koje si nagrade dobio za to što pišeš? 2009. godine sam na nagovor mog tadašnjeg saradnika i prijatelja Predraga Mandića objavili smo triptih knjigu ili omnibus knjigu, kako bi se to reklo, Tango na trotoaru. Dakle, on je sasvim slučajno listajući moj laptop naišao na jednu priču koju sam tu držao i došao na jednu ideju da on i njegov drug Dušan Babić i ja uradimo jednu zajedničku knjigu. U izdanju Beo knjige, Stevan Krstec nam je tad veoma, veoma pomogao. Stevan Krstec je inače vrlo poznato ime u svetu izdavaštva, bio menadžer grupe Alisa, dakle bio je menadžer rock'n'rollu, bio je neko iz te priče, bio urednik satiričnog časopisa Naša krmača 90-ih, dakle čovjek koji nas je razumeo, nas mlade, tada 2009. godine, i dobili smo knjigu bez para, što je za današnje uslove poprilično nevjerovatno da ljudi koji su početnici za svoju premijeru dobiju knjigu koju će da finansira izdavačka kuća. Ta knjiga je doživjela još jedan tiraž 2011. i još uvijek može ponegde da se nađe, ako nekog zanima, to može da kontaktira. Nakon toga, 2013. godine, ja sam objavio prvu samostalnu knjigu pripovedaka Mačka bez jedne cipele, 20 pripovedaka u jednoj knjizi. 2016. na samom kraju te godine izašla je prva samostalna zbirka poezije Mi smo kroči. To je jedna knjiga na koju se dugo čekalo i ono što moram da kažem, a što mi se ne sviđa, ali tako kako je. Na početku sam rekao da sam u svom unutrašnjem svetu bio mnogo aktivniji nego u ovom spoljašnjem svetu. Nažalost, to je tako. Ja sam neko iz koga su morali da cede, kao i suve vrenovine, talenat i sve to da izađe, da se onako pokaže, da se materializuje. I umjesto da kao i svi skribomani ili uopšte kao savjesni pisci objavljam na svake 2-3 godine nešto. Za vas koji ne znate, u Udruženju književnika Srbije, čiji sam član, postoji pravilo da svake 4 godine izaš knjigu. Što je neko procenio da je za jednog aktivnog pisca normalan period. Ja sam svoju knjigu prvu samostalno izdao nakon 13 godina pisanja, knjigu priča, a knjigu poezije nakon nekih 17-18 godina pisanja. Knjigu aforizama samostalno nisam izdao još uvek, a evo ulazim u 21. godinu pisanja. Pomenut ću još pesmaricu Grbavi tangi koja je nastala nakon 7 godina postojanja Grbavi tangi, gde smo prikupili 50 naših otpevanih pesama u izdanju Kreativne radionice Balkan. Tako da, sve moje knjige, ima ih 3,5, 3 samostalne i jedna
zajednička, nastale su kao neka vrsta ne knjige knjige, već rekapitulacija ili best of nikad objavljenih ili napisanih knjiga. Meni je žao što ne mogu da vratim vreme i da objavljam sad sve redom, ali eto, možda je ovako i bolje, ko zna. Ko zna. Reci mi što se tiče nagrada. Dobio sam 2008. za osmu knjigu, odnosno za nagradu Vlada Bulatović VIP, nagradu za najboljeg mladog satiričara, za doprinos srpskoj, srpskom humoru i književnosti, dok sam bio u vojsci. Dakle, to je nagrada za ljude do 35 godina starosti. Jako draga nagrada. Vladimir Bulatović VIP je bio čovek koji je stvorio taj neki model i aforizam popularan od 90-ih pa nadalje. Nakon toga dobio sam nagradu za najbolju satiričnu priču Beogradskog kruga, nagradu Šabačka čivija, dobio sam takođe knjigu za najbolji TV scenariju Radio televizije Vranje za TV dramu Pobratimi. Tako da, to je jedan skup nagrada koje sam dobio i drago mi je zbog toga, nisam se džapao nikad suviše i nisam jurio po tim nagradama, ali eto, znači prosto je, kao i u svim drugim oblastima, nagrada je nešto što ljudi prepoznaju i prosto tako je. To je nešto od čega nikad nećemo pobeći. Imaš 10% ljudi koji te prate i koji, ako tim se svidiš, pratit će sve što radiš, pa ne dobio nikad nagradu i ne objavio nikad knjigu, ali za ostalih 90% ljudi potrebno je da imaš i knjige i nagrade da se pojavljaš. Da, što se tiče tih nagrada, definitivno su one neki pokazatelj da to što radiš ipak vredi. Jel da imaš para da ih kupiš? Jel da imaš para da ih kupiš, sve danas možda i češće. Nego, dolazimo do finalnog dela razgovora. E sad, ono zbog čega sam ja iskreno najviše ovaj razgovor i planirao da radim među prvima, je tvoja knjiga koja uskoro treba da izađe. Da. Reci nam kako se knjiga zove, pa ćemo malo dublje da zađemo u tu interesantnu priču. Zaćemo šire u nju. Knjiga se zove Kako sam smršao 60 kila bez tačnih heroina. E, dobro. Sad, reci ti meni koliko si ti tačno smršao. 60 kilograma, u jednom momentu je bilo toliko. U jednom momentu je bilo toliko i sad probat ću ovo da kažem što mršavije mogu. Moj proces mršavljenja, kao i kod svakog bucka talentovanog, je bio dugotrajan i mučen. Imao je razne faze, to zaslužuje ili ne zaslužuje, ali zahteva jednu posebnu emisiju. Poenta priče je da sam 2016. godine, negde u martu, konačno rešio da se s tim pozabavim onako kako treba. Ušao sam u jedan proces koji je bio rezultat mnogih drugih dotadašnjih procesa i uspeo da smršam do tadašnjih 135 godina i izgubim u jednom momentu čak 60 kg. I 2018. godine sam dao jedan intervju Slavici Ivaniš za njen sajt o medicini, mislim da se zvao, zove se dalje Istina gojaznosti. I onda sam tako u šali, pričajući sa njom, rekao da ću morati da napišem jednu knjigu o tome, jer svi živi, pazi, kad smršaš, svi živi te pitaju i traže ti recept, i obavezno svi oni koji ne daš te recept, ga verovatno negde zaborave posle 2 sata. I onda ti traže ponovo. Ona je objavila taj intervju i napisala je to. Nekoliko, pola godine posle, par meseci kasnije, Jelena Lukić iz kompanije Storytel, to je švedska firma koja radi audio knjige, mi je rekla kao, gde je ta knjiga, hoćemo da uradimo audio verziju, ja sam rekao, pa ne postoji, kao, kako ne postoji, imam intervju, rekao, nije valjda da verujete sve što čitate. I ona rekla, pa dobro, ako ta knjiga ne postoji, napiši. I onda sam seo i prošle godine, negde u ovo vreme, završio knjigu, Na jedvi te jade, koja je ponela taj naziv koji je bio šala, najobičnija šala data u prolazu, i knjiga bi trebala se pojaviti bukvalno, ja se nadam, za 10 dana u izdanju Kreativne redovnice Balkan sa naslovom Kako sam smršao 60 kg bez tačnih heroina. Sad reci mi, što se tiče sadržaja te knjige, da li je to klasičan vodič za mršavljenje ili je ipak tu malo protkani humor ili šta već možemo da nađemo u te knjige? Pljeskavicu.
Elton John je imao jedan mali studijski koncert za 50-ak ljudi i jednom je neko iz publike rekao da li je tačno da možete da napravite pesmu bilo čemu. I rekao jesno i onda mu je ovaj dao uputstvo za rukovanje mikrotalasnom pesnicom. I onda je on stavio to na klavir i počeo da peva i da... Otprilike je bio taj pristup, dakle, što se tiče potpuno, kako da kažem, normalnih i istinitih saveta za mršavljenje, to bi moglo da stane u nekih 20-30 stranica da knjige. Ali ja sam dao sve od sebe da to učinim pitkim, zabavnim i pre svega iskrenim, a da to ne izgubi na svojoj istinitosti. Tako da ako neko želi da u tome vidi samo priručnik, može da ga nađe, eto nek donese knjigu, ja ću mu iščupam sve one suvišne delove i stranice. Ako neko želi da se zabavi, neka čita onda celu knjigu. Knjiga je zabavna, ali pre svega knjiga je jako iskrena, jer baveći se problematikom dijeta i izučavajući to na svom primeru, shvatio sam nešto što mi se nimalo nije dopalo, a to je da ljudi pate od straha od iskrenosti i da je iskrenost nešto što se sreće veoma retko, kako kod ljudi koji imaju problem sa kilogramima, tako i kod onih koji im daju savjet. I vrlo sam okleo da napišem tu knjigu, bukvalno eto skoro pola godine i jače, ali sam onda shvatio jednu stvar. Ja pod jedan nisam stručnjak za tu temu, nikako. Ali, ja sam to uspio da uradim. Tako da je mnogo veća vest i mnogo je važniji materijal za knjigu to da je uspjeh postigao nekog ko za to nije školovan. Jer onda to znači da to svako od nas može da uradi. Ako nuklearni fizičar izmisli raketno gorivo, veliki uspeh, svaka čast, ali je to očekivano. Ako pastir sa Zlatibora otkri nuklearno gorivo, to je već vest i za film i za knjigu. Ja sam taj čobanin sa Zlatibora koji je otkrio nuklearno gorivo i baš zbog te svoje naivnosti i statusa laika, ja verujem da će ljudi koji to budu čitali pronaći i sebe i videti kako su istine o nama mnogo jednostavnije, ali ne tako lake da se prihvate. I samo za kraj, možeš u par rečenica da nam otprilike sažeš taj način na koji si uspio da smršaš, da li si se odrekao nekih stvari, da li si samo smanjio, da li si izbacio nešto iz ishrane, šta si uradio pa si uspio? Mogu, umrla mi baba. To je jedan način, ali ako volite svoju babu, morate da nađete nešto drugo. Postoje samo tri koraka. Ja sam ih krstio po nekom svom nahođenju. Prvi korak ili prvo pravilo sam nazvao pravilo veš mašine, a ono znači da kada stavljaš veš u veš mašinu, ti ga ređeš po nekim pravilima, po kvalitetu odeće, ubacuješ ga po nekim osobinama, tako i hrana. Hrana se vari po nekim pravilima. Telo i hrana imaju neke zakonitosti. Prvo pravilo govori da hranu treba ubacivati u organizam tako da se ona što lakše svaja. Sve to piše kako šta uraditi, ništa nije toliko teško. Teško je to prihvatiti i steći naviku. Drugo pravilo se tiče toga da kada veš mašinu uključimo, ne smemo da otvaramo vratanca svakih 5 minuta da ubacimo čarape, da ubacimo steznih, grudnjak, tang ili nešto. Moramo da sačekamo da se proces završi. Kada jedemo, takođe moramo da zatvorimo poklopac i da sačekamo 3-4 sata da se proces završi. Treće pravilo se odnosi samo na količinu. Koliko god se držali pravila, ništa toga neće vrediti ako pojedemo kilo krastavaca, dakle, krastavci su onako najbenigniji oblik hrane, ali ako pojedeš džak krastavca dnevno, ugojećeš se. Dakle, veoma jednostavna pravila i znam da vam ovo zvuči strašno naivno i laički, ali verujte, organizam je logična stvar. Logiku organizma su znali još lekari u Mesopotamiji, a kamo li mi danas. Ono što još uvijek nismo naučili je da budemo iskreni i hrabri i uporni. To je nešto što ćemo učiti vjerovatno još mnogo vekova pred nama. Hvala ti puno na gostovanju. Hvala vama i uživajte u svom životu, budite uporni i čuvajte se konačnih istina, oni su izvor svih zala u svetu. Živjeli.